pizza u pizza. Ponosna sam i volim reality program. Čekajte, ljudi. I zbog toga sam srećna što sam po treći put pozvana. Pa to oni uvek rade sebi. Ali sebi rade. Naravno. Hvala ti, Milica. Aplauz, ja ti, treba da budeš ponosna na sve to, Milice. Sljedeća je Mrvica Jelena Nedeljković. Ajde da se utišamo, okej, okay, ljudi. Dobro večer, Milane. Elita, ljudi! Okej, okay. Mrvice, dobar dan. Dobar dan. Da čuva tebe, dušo, našta si ti ponosna? Pa, znaš kako, Milane, ja sam i napolju rekla da, pošto su me pitali za oca koji se nije oglasio i kog ja ne spominjem, ja sam rekla da ja o svojoj životnoj priči generalno neću pričati. Polako, da, možda ti nekad nadođe. Da. Tako da ne bi zalazila ni u detalje, ni ništa. U suštini, ne smatram da sa 20 godina mogu sad imam neki veliki uspeh. Mislim da moj uspeh tek dolazi. Ali, eto, prosto ponosna sam što sam negde s majkom ostvarila drugarski odnos. Pošto ona nije bila godinama sa mnom, moji su se razveli. Sada sam s njom kao drugarica i najbitnija mi je na svetu. Dobro je, ljudi. Ponosna sam negde što sam se sa 18 godina osamostalila i shvatila šta zapravo želim. Ponosna sam što sam kao od eto nekih 7-8 godina pa do 17. dok mi se majka nije vratila, nekako sama prolazila kroz sve. Kroz maltretiranje u škole zato što si imala anoreksiju, kroz prvi pokušaj samoubistva, kroz prvu ljubav, prvo razočarenje, prvi nervni slom i svašta nešto. Sve sam to sama nekako prolazila jer sam bila sa babom i dedom i prosto nisam htjela da ih opterećujem i nisam htjela da oni znaju šta se meni zapravo dešava. Da li bi čuli da si se ubila, čuli bi. Apsolutno, pa da. Tako da nisam želela da pričam sa njima o tome, niti sa majci želela da pričam kada smo se čule. Eto, negde sam eto ponosna što sam samu sebe kao ličnost izgradila. Na što nisi ponosna, dušo? Nisam ponosna. Sad ima ovde par ljudi koji mene znaju iz spoljnog sveta. Znaju da sam bila verena okvirno 2 godine. Bože, kad pre se vi verite? Pa vi se verite pre nego što se overite. Bukvalno. Šalim se, ja mlada si, nemoj da žuriš. I? Znaju da sam bila verena 2 godine i negde mi je... nisam ponosna na to što sam dopustila sebi da zbog tog momka, da njega stavim ispred svoje porodice. Aha. I ispred babe, ispred dede koji su ceo život bili tu za mene, ispred brata. Jesu ti živi baba i deda? Ne, nažalost više nisu. Umre si oni, jao Bože. Nažalost ne, u tetovažu sam i radila za njih. Vidi se. Nisam ponosna na to što nisam sprečila tragediju koju sam mogla. Trebala sam da postanem majka, baš sa tim verenikom. Nažalost, nisam uspela i za to sam radila tetovažu. Jesi bila trudna, je li? Da, 3 mjeseca. O, Bože. Tada sam negdje shvatila da prosto ja sa 18 godina jesam spremna da budem majka, jesam spremna da budem neko ko će se žrtvovati. Udati, neko ko će se žrtvovati. Apsolutno sam bila spremna na to jer sam negdje to sama sve vreme bila. To mi je to nešto što će me pratiti ceo život. To što nisam uspela to da sprečim i nisam uspela da ga rodim, nisam uspela da postanem majka, to je ono što me najviše boli. Nisam želela to ni da ispričam, zato što ovdje ima mnogo ljudi koji bi se sprdali, da, koji bi se sprdali na to, koji bi gađali u to, ali prosto ja smatram da svako ko na to udara, nema ni obraz, ni sram, ni ništa. Jesi bila punoletna kada si, eto... Da, bila sam. A jesi namjerno sklonila bebu ili si slučajno izgubila? Ne, to se desilo zbog mojih zdravstvenih problema koje sam tada imala, zbog toga što sam imala dosta svađa sa njim. Prosto mislila sam, ajde, nerviraću se, ali možda neće biti ništa, svi se normalni nerviraju, možda neće biti ništa do trenutka dok eto, se nije desilo šta se desilo. I eto, ja od tada imam i problema i sa spavanjem i sa ljubavnim odnosima i sa vezivanjem. Sa svim imam problem. Imam traume od krvi, od igle, od svega. Isto. 6 puta su mi prečišćavali krvi, svašta nešto, tako da sam tu najveće traume dobila. U suštini, to je to. Moja majka je, za neke je bilo...
Za neke je bila sreća što se to desilo. Ja nikada neću to nazvati srećom i to je nešto što meni dan danas nedostaje i verujem da bi ceo svijet okrenula da ga imam i da mogu da ga držim. I da nisam sad ovdje nego sa njim. Bez obzira da li je ostala sa tim dečkom. Ja sam znala da taj dečko nije za mene i svi su znali da taj dečko nije za mene, ali eto, ja sam samo njega videla. Idealizovala. I to je to. Tako da, mnogo je ovdje za drugara bilo koji su se sprdali na to što je mene, na primjer, pogodila situacija sa Munjom. Kao, a vi 10 dana, ovo, ono. Jeste, ali ja sam se... Ja se vežem. Ja se prosto vežem. Ja sam bila vezana i za Kristinu s kojom se družila, da kažemo, duže vreme. I to, nebitno je to... Ja sam sad s njima, ja ću se i za njih vezati. Nebitno je. Tako da, eto, iz tih nekih razloga ja se... mnogo vezan za ljude. Posle svega toga nisam ni ulazila u odnose, eto, do skoro što se, nažalost, ispostavilo i takako pogrešno. Nisam ulazila ni u kakav odnos, nisam komunicirala dugo sa ljudima, dugo sam bila i u depresiji i svašta nešto. I iskapirala sam kad sam došla ovdje da me opet hvata depresija, da me opet hvata anksioznost, zato što mnogo razmišljam o tome. Treba da pustiš brigu na veselje, da se družiš, mlada si, slatka, prezgodna. Eto, dobila si 12 podova od Gastaza. Pa ceo svet, ribe, sve čeznu da ima onda 12-ku. Tako? Tako da, Milane, to je to u suštini. Hvala ti, očuli ste. I mi ti želimo da se oporaviš, da čućemo mi tvoju priču u nekim narednim emisijama. Sad ćemo čuti Branku Knežević. Branka, dobar dan. Hajde, dobar dan, Branka, našla si ti najviše ponosna, našta ne. Ponosna sam što sam ostvarena kao majka. Čekajte, ljudi. I što mi je Bog ostvario najveću želju koju sam imala, da rodim sina mog Nemanju. Najlepšeg dečaka na svijetu, zaista. Mamino, sad ima 15 godina i mamino fudbalera. Ponosna sam na moju majku što je uvijek bila uz mene, kroz čitavu moju karijeru pa i sada. Hvala ti, majko, na svemu što si uz mene. Volim te mnogo i ljubim. Ponosna sam na svoju karijeru, zaista veliku karijeru koju sam imala. Od mojih revija, putovanja, to su bile revije, znači Bosna, Hercegovina, Slovenija. To vrijeme, znači kruna modelinga i manekenstva je bila da se pojavite na Playboyu, da su vas slikali poznati fotografi i da sam dobila naslovnicu i svaka je manekenka želela to vrijeme da dobije makar jednu stranu u tom Playboyu, a ja sam dobila naslovnicu. Prva Srpkinja sam bila na naslovnici Playboya. To je za mene ponos. Tada bilo. Najveća kruna moje karijere je što Mića zna tog beogradskog pobednika koje sam dobila i zvanično sam u Srbiji najbolji model. Na cijelo oko Srbije me proglasio i do dan danas držim tu titulu beogradskog pobednika. Zlatnu statuu imam za cijelu Srbiju, a za cijelu Bosnu i Hercegovinu fotomodel. Fotomodel, da, za cijelu Bosnu i Hercegovinu isto zlatnu statuu imam i do dan danas. Ti si imala automobil? Čekajte, ljudi, automobil pisalo Branka na automobilu. Da. Imala sam svoj auto, pošto sam radila reklame i Lakše ti, tad nije bilo storija, pa sve rokaš na auto. Tako je, bilo su sve moje slike na autima, bilo jako dobro. Da, pa sećam se. Tako bi jedina u svetu auto, znači nikoga nije mog. Da kad ja krenem za Beograd, idem na reklame i to. Stavili su i BMW i Audija. Znači, savršeno ono je bio auto, zaista. A znaš, čime se ne ponosiš, Branka? Ne, ponosim se još Imaš još ponose. Nabraj, slobodno. Ne ponosim se to što nisam mogla da izaberem sve pravog muškarca za sebe. Tu baš nemaš sreće. Tu baš nemam sreće, da. Ni otac deteta, ni tako. Ni otac deteta, da, ni ništa. Ali ponosna sam, majka, što sam svoje dete podigla sama, znači kao samo od četvrte njegove godinice smo podigla sama svoje dete, to sam ponosna na. Što smo ja i moj sin zajedno kroz sve to prošli i što je majka moja bila tu zajedno za mene uvek. A nisi ponosa, znači, samo na svoje izbore i šta ti se dešavalo sa njima, o čemu ćemo pričati nekom drugom prilikom, naravno. I nisam, to vreme, imala sam te dve velike ljubavi, to je bio modeling i fotomodel i sport. Ja sam košarkašica inače bila, ono, od malih nogu. Eto, ja nisam ponosa, nisam nastavila dalje sa sportom, ali nisam mogla te dve. Ne možeš sve da stigneš. Ne mogu da stignem, da. Ipak sam onda uplovila u ove vode druge. Hvala ti, Branka. Hvala vama. Čuli ste Branku. Sad ćemo čuti Kristinu Buđevac. Kristina. Dobar dan. Samo naočare, molim te, Kiki. Kako si? Možeš tu slobodno da te vidim. Odlično. Hoćeš vama ili gdje hoćeš? Ajde. Na šta si ti ponosa, Kristina, a na šta nisi? Znaš li konkretno, imali ste vremena i da smislite u glavi da donesete
pravu odluku šta ćete odgovoriti gledalcima. Iskreno ti kažem, sa 19 godina nemam na šta da budem ponosna. I to si u pravu, osim na svoj fizički izraz, jer si kolutka lepa. Baš ti hvala. Pa, imala sam dosta grešaka u životu, poroka. Kako je već, kad si sve stigla, ranije kad si bila... Od 15. godina. Da. Bila sam u vezi 2 godine, doživjela sam psihičko nasilje od bivšeg dečka, abortus. Imala si i ti abortus isto? Da. Posle ćemo podići levove koje su imale abortus sad. Kad si imala pre, jesi bila maloletna? Bila sam punoletna. Čekajte ljudi, hoću da čujem. Bila sam punoletna, 18 godina sam. A dobro, malo. Dobro, to mar nešto, da. To je bilo prošle godine. Imala si tu dugu vezu sa tim dečkom i s njim se ostala trudna. Da, bili smo 2 godine u vezi, psihički je maltretirao. Ja nije te njemu... tukao? Nije. Ja sam njemu to prašla, zato što sam ga volela. I ostala si trudna i, a što si sklonila bebu? Mislim, koji je razlog? Zato što nisam bila spremna da bude majka, mislim, imala sam 18 godina. Šta... Naravno, da. Šta su ti tvoji rekli? Pa mama je podržala u svakoj mojoj odluci. Čekajte, ljudi! Mama je podržala sa tatom i ne pričam, tako da... Ujedno, to je ono čime se ne ponosiš, verovatno, taj abortus i to. Da. I ta veza i to sve. Pa iskreno, za tu vezu se ne kajem, a za taj abortus se baš kajem. Kaješ se? Da. Ili imaš košmare zbog toga ili nešto? Pa imala sam u početku, sad više ne. Prođe to. Sve prođe vremenom, tako da. Da. Znači, najponosnije si na sebe što si izašla iz toga svega da. Čista. Psihički, da. Nemaš više ni poroke, nikakve ništa. Pa više ne. Pa da ovdje i doći ne možeš. Pa ovdje ne. Da. Hvala ti. Hvala, Kiki. Hajde da čujemo Kristinu Mateški. Kako? Ski. Vi ste me prekrstili za sva vremena. Da. A, znači, ski, izvini, upamtit ću ja. Tako je, da. Da. Dobar dan, Milane. Dobar dan, hajde čujemo i tebe. Čekajte! Izvoli. Evo ovako. Na što si ti dušo ponosna? Na svoje 3 dece, naravno. Na 3 dece? Majka sam 3 dece, da. Na njih sam apsolutno najponosnija i čak ništa ne bih mogla da stavim pređašnjim životom pre njih iznad toga. Pa naravno. Ove, to je stvarno moj najveći uspeh u životu. Naravno je moja dugogodišnja karate karijera. 17 godina sam se profesionalno bavila karateom. To je neki, da kažem, život koji sam imala jer sam sa 25 godina se udala, 26, 7, 8 rađala decu, što bi Mirka Vasiljević jednom prilikom rekla, kaže, kad si se najbolje odmorila, ono leto koje nisam bila trudna. Dakle, da sam ja 3 godine spojila i da kažem, to je neki život koji stavio sad sa mojih 34, se ništa to specijalno nije izdešavalo. Na šta nisam ponosna, to sam svakako mislila da kažem da će to biti ovaj reality. Zbog predrasuda ljudi, naravno, to su neki komentari koje sam videla. Rekla si da ja djelujem odvratno preko televizije. Da. Apsolutno. Ali, nisi fizički nego da. Ali... Jesi promenila mišljenje o meni? Ispravljam se, apsolutno, da. Dobro. Tako da, čitala sam, kažem, te neke komentare dan prema što sam ušla ovde, gde su normalno ispljuvali ne samo mene, nego svaku majku koja je, Bože, moju realitiju, gde mi zarađujemo pare na ne znam kakav ilegalan način. Te su dokone, pa cijel dan sede na mrežom, ne znam gde te zarade pare. Da, naravno, čim imaju vremena da pišu i da pljuju, i te kako su dokone ženi, ne dozvoljam da se pljuju ni po mene, ni po bilo kojoj majci kojom realitiju, jer je naše odricanje mnogo veće i teže, mi svako večer plačemo po ćoškovima, jer smo došli da zaradimo i to je. Pa dobro, ali kako god to zaista jeste tako. Da. Ovo je to je da kažem eto. Zaboravi se. Pa dobro, mislim, ne možeš da zaboravi na decu, naravno. Ajde da kažem, malo prihvatiš. Da, možda, eto, to je... Znaš da nisi ponosna? Na to si mislila ćeš biti. Pa mislila sam, da. Pa nije, evo, da, ispravljena sam, apsolutno nije, jer... Je li ima nešto iz svog života što želiš da zaboraviš? Što želim da zaboravim, pa sad nemamo ništa specijalno, mislim, nemaš. Kažem, eto, prosto da. Verovatno će biti, kažem, opet i dalje tvrdim ovo kad izađem, jer će to biti nešto što će da djekuje daleko, ali opet s druge strane, kao što ti pomenuo malo pre, mislim da će ti ipak doneti mnogo veće dobro nego zlo. Naravno, baš ovo pojavljivanje ovde, tako. Vidim da si ti super materijal, da si se mnogo i opustila i družiš se. Da, i prijemi ljudi, čak, zaista. Mene si iznenadila, drugačije si delovao prvu noć. Jel? Pa da, sad si već ono, i džuskala si lepo na žurci, provela si se. Tek će biti opušteno. Hvala ti puno. Hvala. Čućemo sada i Jordanku. Jordanka. Dobroveče, Milane. Dobroveče, dobar svim gledalci. Dobroveče, da. Dobar dan. Na što si ti, Jordanka, ponosna, na što ne? Ajde, ljudi, da ispoštujemo sve, ima još nekoliko samo vas. Ponosna sam, eto, na to što sam završila IT, bavim se programiranjem. Fudbalski sam sudija već skoro 10 godina. Ponosan sam isto na tu sudijsku karijeru.
Ponosa sam na to isto što dolazim iz Vranja, iz malog mesta. Iz malog mesta. Onda sam počela sam da snimam za TikTok kao iz Prnje, neki klipovi sam počela izbacujem za Vranje i sad dosta mi ljudi pisalo kako nisu znali za Vranje, da postoji uopšte Vranje dok nisu vidjeli mene na TikToku. I svega toba pored Vladičnog Hana. Da, ali redno mi kažem, dosta su mi ljudi rekli kao da nisu znali za to mesto. Eto, ponosan sam i na to što dolazim iz Vranje. Najviše sam ponosan na svoju porodicu, na svoje roditelje, na svoju sestru. Pre svega na moju majku, pošto moja majka je Ruskinja. Ona je 98. godine sudila za mog oca, 99. godine ovdje je bio rat kod nas. Moj otac je išao u rat. Ona je ostala s njim, nije htjela da ga napusti. Eto, na to sam najviše ponosna i volim je najviše na svetu. To je jako lepo. A na što nisi ponosna, Jordanka? Nemoj da plačeš. Samo mi mnogo nedostaju roditelji zbog toga. Pa dobro, smatraj ovo kao da si na služenju vojnog roka. Pošto sve to fudbalski sudija, imaš tako i taj malo glas, marš u nas. Mogla bi vojsku da služiš, zašto da ne? Smatraj da si u vojsci, eto. Pa našto nisam, iskreno, ja nisam imala neki buran život, nešto da mi se izdešao, ne znam našto nisam, možda eto, odem na after po 2-3 dana, javljam se majci. Ali to je bilo kad sam bila mlada i luda, kad sam imala 19-20 godina. To nije za ne, da ne treba se ponosiš, to je sve super, to je deo odrastanja, naravno. Eto, na to, ne znam našto, možda sam imala, mada, iskreno, ja se ni za što u životu ne kajem. Mislim da sve što mi se desilo, treba se desiti, sve se desilo s razlogom. Tako da, nema na šta da se toliko ne ponosi. Možda na neke pogrešne izbore bivših momaka, mada i to mi je... I to je normalno, i tu se uči na greškama. Da. Hvala ti, Jordanka. Hvala vam. Miloše Dulović. Miloše, dobar dan, dobro večer. Ajde.